Prema zvaničnom kursu Narodne banke Srbije, evro košta 11 para manje nego u petak, kada je kurs bio 115,82 dinara za 1 evro. Dinar je slabiji za 0,9% nego na početku ove godine, za 3,5% slabiji nego pre godinu dana i za 0,2% jači nego pre mesec dana. Dinar je ove godine bio najjači 1. januara, kada je 1 evro koštao 114,64 dinara, a najslabiji 7. februara, kada je 1 evro vredeo 116,12 dinara. Sledi detaljniji pregled kursne liste za ponedeljak 24. mart. Najmanje dinara za prodat evro danas biste dobili u AIK banci 112,23, dok biste najviše dinara dobili u banci Poštanska štedionica 115,35. Pri kupovini evra najviše dinara uzimala je Vojvođanska banka 118,59, dok je najpovoljnija za kupovinu evropske valute bila Banka Poštanska štedionica 116,22 dinara za 1 evro. U menjačnicama u gradu evro je otkupljivan za 114,50, dok je prodavan za 116 dinara. Za američki dolar danas je najmanje dinara nudila Unicredit banka 80,77, dok je najpovoljniji kurs za prodaju imala Opportunity banka 82,72 dinara za dolar. Pri kupovini američke valute najviše dinara trebalo je izdvojiti u Unicredit banci 86,98, dok je najpovoljnija za kupovinu bila Opportunity banka 84,90 dinara za 1 dolar. Za švajcarski franak najmanje dinara nudila Erste banka 91,10, dok najpovoljnija za prodaju bila je Opportunity banka 93,66 dinara za franak. Najmanje dinara pri kupovini franka trebalo je izdvojiti u Opportunity banci 96,13 dinara, dok je Vojvođanska banka za dinar i 61 paru bila skuplja 97,74 dinara za 1 franak.